Ćao drugari, i danas sam rješio da vam snimim jednu epizodu Clash Royale-a za sve one koje vole da prate moj serijal Clash Royale videe. Evo video za njih. Danas ćemo odigrati dva betla na mom novom nalogu, a to je ovaj iz Veki. Ovo je također i moj i Acin klan, ACJT, ACJT. I ACJT1. ACJT1 je lider, a njegov glavni akaunt je ovaj ACJT. Ja sam ovaj iz Veki vid, znači to ja baš volim da doniram, i ovaj Baba Golman. Oni su baš aktivan klan. Klan je napravljen pre 2 dana i već smo nabili 22.500 i nešto trofeja, tako da ljudi, ja ne znam da li oni uopšte živi i rade nešto drugo nego samo igraju friendly battle. Pazite ovo ljudi, bukvalno wow. Znači, stvarno, evo znači ovi ACJT je tu provoutovao neke, super Ruki je ušao, veliki pozdrav za njega. Evo da napišemo post za JT snimam, mada evo već je 6 aktivno, post za JT. Mada ljudi, sigurno sad svi igraju friendly battle, neke gore, znači šta god. Eto, ja ću napisati pozdrav za JT, pa ovo, znači ovo je moj novi deck, moj novi nalog i pazite, znači šta je profile. Najviše 3500, 61 karta, 17.000 donacija, kida, znači pazite, ovo je Mikijeva pušara, samo sam promenio za Ice Spirita, ovo je moj glavni deck, bez kojeg bukvalno ja ne mogu da igram. Original deck je da umjesto Lumberjacka stoji Tombstone, ali evo sad je malo izmenjen, Zep level 11. Wow, ljudi, znači to kida. Obe ove dve karte su mi level 2, dobili smo ovog Dark Goblina, onda dalje. Šta imamo? Imamo Inferno Tower, imamo 3 musketarke naravno. Ovo možemo dići na level 4, ali nema potrebe. Imamo tu i Lava Hound koji sam preključe ili juče ili pre 3 dana. Kad god dobio u Golden Chestu na level 2. Sparke i Princezu sam često koristio, ali nije u ovom deku. Sa ovim dekom sam bio ušao u arenu 10, nego sam pao jer sam pravio nove dekove. Pa sada hajdemo mi odigrati, evo post za Damjera i post za Super Vakija, za Cikija Cara i za Stoju 3. Znači hajdemo da odigramo jedan battle, pa hajde ako budemo imali sreće pa da pobedimo. Micro Dude, good luck, samo da mu zaželim good luck. Ovo, brate, liče, zašto odmah igraš tako naglo? Lako, ima vremena. Pravi push malo posle, ne odmah sad. Hajdemo da probamo nešto da uradimo sa Lumberjackom ako nema neku kartu koja će da mi ga ubije, naravno da ima, znači znao sam da ima. Nema veze, prosto ćemo da probamo da uradimo nešto sa Hogom. Ima jedna kombinacija. Ovaj deck se bukvalno zove Hog Rider Combination, ja sam ga tako nazvao, zato što mi se mnogo sviđa deck, mada ne volim kad neko pravi ovakve kombinacije sa njim, zato što mrzim, ali njemu je ova kombinacija sada propala. Probat ćemo nešto da uradimo sa ovim Hog Riderom, pošto vidim da nema ni jedan building ovako, da nije spawner Rick i da neće da može da mi izustavi baš tako ovako ovu moju kombinaciju. Dobro, ima Tombstone. Bravo, znači sada protiv ovog lika bilo bi mi bolje da sam ubacio Tombstone deck, ali šta ćeš, eto, zaboravio sam, nisam znao da će da bude lik ovakav. Tu je Mega Minion, dobro. Cool karta, znači eto, šta je Hog Rider Combination? 1600 healtha odmah. Znači nema šta, evo samo dočekam da umre ovaj. Tako, tamo na vreme sam stavio, znači njih džablo. Sad nas je žešće zeznuo sa ovim Mega Minionom i Mega Minion će da nam skine ubitačno mnogo healtha. Ali dobro, 1200 naprema 1660 nije neka mnogo velika razlika, tako da svakako imamo velike šanse za pobjedu. Za sada, za to nije baš vidljivo, ali kad počne pucao 2 eliksir bolje se liči ti predaj, ja ti kažem. Bravo, čestitam, brate, Will, ili good luck, Will played. Valjalo bi ovako nešto sada, onda ovdje ćemo da stavimo jednu Mega Minion za Hog Ridera, stavljamo još jednog Hog Ridera, please brat uzmi jedan hit, ne, neće, zbog ovih prokletog Tombstona, hoće, jedan hit, 2, ne, za malo 2 hita, da uzme, dobro,
Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh. Zaustavi Hoga, bravo. Zaustavilo je Hoga lagano. Prokruti ovaj, kako se zove? Tombstone, joj. Glupi Tombstone. Tombstone, pa zar ne možete da igrate bez njega? Viš jebe. Tko je ovaj lik? Da li si normalno? Pa isto ovo znači, od čega smo se mi svega sad odbranili? Znači ovdje, kako je ovo dobro prošlo? Znači nenormalno. Ali nenormalno je što ćemo mi sad da budemo draw, brate. Biće drav. Šans. Biće draw. Izgleda. Mislim, nije izgleda biće, ljudi. Pošto mađa da je baš da udari ovaj Hog, barem jednom. Barem jednom udario je, 2 puta je udario, oh my god, ljudi, hvala ti Hog. Najbolji si, najbolji mogući. Hog na svijetu je Hog. Što sam ja sad rekao, ne znam, ne znam, stvarno ne znam. Neki mi ne znam. Ali znam da sam odrao ovog lika. Bolje ćemo da ga pobedimo. Ajde, možemo mi to, ljudi. Idemo Hog, znam da si najbolji. Znam da si običan glupi tank. Koji nije uspio da uzme još jedan hit. Ništa, ljudi, nažalost ovo će biti nerešeno. Nažalost. Zato što je on imao taj Tombstone, da nije imao Tombstone, mi bismo ga, evo ja vam kažem, zagarantovano pobedili. Sad ćemo staviti Tombstone umjesto ovog, kako se zove, Lumberjacka, pa ćemo probati da odigramo, jer to je original verzija Jacka. Evo Mr. No Name da mu izdonujem ove elitne barbare, veliki pozdrav za njega. Super Vaki Damian, evo opet pozdrav za njih. Ne znam, ipak da mi ostane ovaj, kako se zove, Lumberjack. Pa, ne. Ipak ćemo ajde zabrojamo još jednu, ne, možda ću Tombstone, znači ne mogu bez Tombstone da igram, znači to je karta, brate, mnogo dobar counter za sve karte. Escobosa 9, OGT Peludo, pa Escobosa sa OGT Peludo. Spremi se da pukneš, brate Sparky, pa neće da ti pomogne, verujem. Neće da ti pomogne u ovom deku. Protiv ovog deka ti totalno Sparky promašena tema, brate, znači verujem. Samo ću baciti jednog ovog Megu, tako, i tvoj Sparky. Nije čak uzeo ni hit nad mojim skeleton armijom, a tvoja kula je, brate, pala, pa i ako me puštaš boli me uvo, ja sam ti uzeo kulu, čao. I opet, nisam vidio, brate. Nemoj tako da si igraš. Šalim se, ajde idemo Hog, koji si sad. Nema veze, baš mi briga šta je ovaj uradio, znači lica, to je nezaustavljivo. To rupa, mislim, mogu sam da zaustavim sa Tombstoneom, mada nisam vidio da li ga imam, ne znam tačno. Evo stavit ćemo ga ovdje da skrene pažnju ostalim trupama. 4-3, to su znači 7, trebam 7 eliksira za malu kombinaciju sa ovim Hollow Riderom, pa možemo ajde da probamo samo da uradimo nešto sa ovim Hogom. Sad za ova kombinacija, da vidimo da prođe dobro. I proći će da, ajde bre, odfrizuj se, dobro. Idemo još jedan hit, molim te. Glupi Hog Rider. Prokleti Hog Rider. Najglupiji mogući Hog Rider. Pa dobro, brate. Kako sam stane žešća karta, brate, pazi koji puš mu je propao, brate, zbog ovog onog, brate, Tombstona, aman. Inferno Dragon, pa to ti je tek, brate, nije protiv ovog deka. Nije, znači za ovaj dek, taj Inferno Dragon tvoj, pa kako ću sad da ti ubijem sad tvoj trup. Džabe, šta reći, mislim, brate, profesionalizam. Ovdje uvijek bio i ostao, evo šta reći, nema ga Inferno, op. Nema ga, je ni tvoja kula više, brate, pozdravi se sa tvojom kulom, nema je više. Ajde malo da se zezamo tu malo s ovim likom, da ga malo zezamo. Da mu zezamo sve ove njegove črupice ovdje i postavio 2 Inferno Dragona, samo ne znam zašto i šta mu to znači. Kad ne znam da li zna da će svaki Inferno Dragon da mu umre i da će on bukvalno da izgubi kao nikom. Pa ćemo stavimo tu, ovo ovdje i... Ljudi, mi smo ga pobedili.
dobro smo si defali i napadali, šta reći, perfect in the house, man. Brate, nije da si noob, nego si nubara. Šta reći, evo bacimo još jedne ove 24 hoga, eto čisto izrezanja. One i good game. Pa ljudi, eto to je bilo to za ovaj klip, nadam se da vam se svideo. Čekajte, ajde da izađem iz betla pa za lepo odjelim klip. Oh, golden chest, bro. Ajde da te startujem. Evo, znači jedan veliki pozdrav za cijel ovaj klan, ko hoće neka uđe, znači full nas je, ali pošto je samo tek pre 2 dana otvoren, imamo mnogo ovakvih slabih likova, sve ćemo ovo da pokikamo i stavit ćemo na 1800 najvjerovatnije, dogovorit ću se ja sa liderom, možda ako on ne bude tako želeo, vidjet ćemo, ima vremena, mislim 2 dana je tek klan postoji, vidjet ću ja sa liderom to, a do tada, to jest dok ne vidim to sa liderom, klan će ostati ovakav. Vidimo se za 2 dana u nedelju. To je to za ovaj klip. Vidimo se. Ćao!